U čarobnoj šumi je živeo mali dečak po imenu Toma Palčić. Rado je provodio dane svog radosnog detinjstva u veseloj i bezbrižnoj igri. Jednoga dana, kod Tome došao je njegov drugar, Zeka. Zdravo gospodine Zeko, reče Toma. Hoćeš li da se zajedno igramo? Naravno, reče Zeka, tu su i naši ostali drugari, gospodine Tomo. Evo ga i Meda, gospodine. Dobar dan, gospodine Tomo. Došao sam da se zajedno igramo, reče Meda. Zdravo, Medo, reče Toma. Baš se radujem što si došao, gospodine Medo. A sa mnom su došli i maca, i kuca, i ostali medvedići, i lav, i vuk, i majmunče, i još mnogo drugare, gospodine Tomo. Baš me raduje što su tu svi moji drugovi, reče gospodin Toma. Baš sam želeo da probam moj novi ašov. Toma je iskopao ogromnu rupu u vrišci u šumi. Ma, mračni oblaci, ma šta je ovo? Zeka je pokušao da pobegne, dok je jadni Med... Ostao je samo repić. Teže sam progutao ovo nego kumanovski sporazum.